Bez dobacivanja, molim vas. Poštivane soka. Super. Gledaj. Šta je? Pare umetnička, nije to ko... Drvo ljubi, ispod ove. Ja sam sutra sama. Ja ću vam da označim. Dobro što si mi rekla da ću ladno biti sa ovim. Poštovani posetioci, dobroveče, dobrodošli u Galeriju Kulturnog centra Ribnica. Ja ću da vas pozdravim u organizaciji Magrić festivala umetnosti koji je počeo juče predstavom za decu Aski Vuk. Sutra veče je muzičko-poetsko veče u Francuskoj kući. Dobroveče svima, dobrodošli. I evo, meni je pripalo zadovoljstvo da napravim uvodnu reč u izložbu i da kažem par reči o tome. I trenutno je na doktorskim likovnih umetnika i alumni fonda za mlade za najbolje studente treće samostalno likovno predstavljanje. Znači, iz ovih podataka već se vidi da imamo ispred utiske, saberemo, pa da i onda iz toga bira onu temu predstavlja. Na taj način komunicira sa publikom, svoju kuću, sobu, bazen, dušte. Iz publike ima pitanje, eto dobro je bilo. Nisam bio toliko upućen u fovistički Matisse, koji u stvari je sigurno preneo